dalje pričamo o sportu i to je jednom specifičnom sportu. Na takmičenju u Poljskoj, u okviru Evropskog tekbol tura, srpski takmičari ostvarili su odličan uspeh. Nikola Mitro i Bogdan Marojević osvojili su trofeju konkurenciji parova, a na isti najviši stepenik pobedničkog postolja Nikola se popeo i u paru sa Majom Umićević. S obzirom na to da su se u Poljskoj okupili najbolji igrači, time su ti uspesi još posebniji. Još jednom da pozdravimo našu Nevenu. Nevena, ovaj sport čini se postaje sve popularniji kod nas. Kakav je tvoj utisak? Vidjet ćemo, pitat ćemo i naše sagovornike. Sa nama su tu upravo osvajači trofeja, njih dvoje od troje. Dobro jutro Nikola i dobro jutro Maja. Ajde prvo da pitamo Nikolu, dva puta si se popeo na najviši stepenik pobedničkog postolja. Pa jesam i mogu reći da je bio osjećaj neopisiv. Što se tiče, prvi put sam imao priliku da slušam himnu Bože pravde i to dva puta. 14 pobeda za tri dana u obe konkurencije. Da li je bilo lako ostvariti s obzirom na to da su bili zaista dobri igrači i najviše rangirani igrači u Poljskoj? Pa to je bio sam krem svetskog tekbola, izuzev ekipa iz Brazila i možda reći možda s Tajlanda. Ovo je bilo izuzetno teško, bilo je izuzetno mnogo teških mečeva, ali smo što se tiče tog turnira bili pravi i odigrali odlično ceo turnir i zasluženo pobedili. Ajde da pitamo Maju. Majo, kako si ti videla taj turnir i s obzirom na to da si se i ti popela na najviši stepenik na postolju, pretpostavljam da si zadovoljna, čestitamo na tom uspehu i pobedili ste Mađare koji su zaista bolje rangirani od vas na svetskoj ranglisti. Prvo, hvala puno na čestitkama. Ja mogu reći da je osjećaj bio neopisiv i da je svakako ovo bio da je to bilo iznenađenje samog turnira, to naše osvajanje u mešovitim duplovima. Kako je biti devojka u tekbolu? U sportu koji još nije toliko popularan kod nas, ali u svetu i u Evropi jeste. Zapravo mogu reći da mi prija. Jel da? A jel te čudno gledaju ovde kada kažeš da treniraš tekbol? Da, uglavnom, nažalost, ljudi danas u Srbiji ne znaju šta je tekbol, tako da misle da je to neka rekreacija, ne sport koji se igra na svetskom nivou. Ajde, Nikola, ti nama otkri šta je tekbol. Ajde pa, da približimo gledaocima pa, jutarnjeg programa. Neka stara definicija koja je još izneta 2015. da je to mešavina stonog tenisa i futbala. Stonog tenisa zato što se igra na stolovima sa zakrivljenim njivicama, a futbal zato što se koriste futbalski elementi. Tako da, u suštini, to je neka osnovna definicija. Tekbol sam po sebi je izuzetno atraktivan sport i igra se širom meridijana svetskih, tako da ono. Evo, tu smo pored ta stola za tekbol. Ajde ja da vas pustim da vi malo pokažete nama kako to izgleda. Imamo loptu koja je fudbalska, ali je malo... Pa malo je lakše u odnosu na fudbalske lopte, ali ona je veličine petice, duše sad je malo hladno pa se malo i smanjila, ali, ali je istih veličina, istih razmera i pogotovo kad je nova, apsolutno identična kao fudbalska, tako, ali kasnije se malo promeni sastav lopte pa je bude malo lakša. Ajde nam pokažite recimo servis, neki element, kako to izgleda. I možemo, mogu paralelno da te pitam. Tekbol je relativno nov sport, je li tako? Pa, možeš, Majo, slobodno. Jeste. On je nov sport koji je nastao 2015. godine. Prvi turnir se igrao 2017. godine. U svetsko prvenstvo je bilo u Budimpešti. Nakon toga je počelo malo da se to širi. 2018. kad smo ušli ja i Bogdan u sport, sasvim slučajno, videći fudbalske reprezentacije na svetskom prvenstvu u fudbalu, kako između pauze svojih mečeva igraju malo v rekreaciju. Onda smo saznali za neki turnir koji je bio u Budimpešti i na konto toga otišli tamo, prvi put se prijavili i osvojili treće mesto i nakon toga smo ušli u celu neku priču. Kasnije osvojili svetsko prvenstvo 2018. godine i tad se krenulo razvijati cela naša priča. Doduše, jedini problem je bila korona,
pa su turniri 2020. stali i sad po sredinom ove godine se nastavilo i opet smo ušli u tu priču. Ako godinu i po dana nismo igrali turnire zbog korone. Evo, videli smo da ove godine osvajate. Da. I sad samo kratko, kolika je popularnost ovde kod nas tekbola i da li može da se to na neki način možda ovim vašim uspesima poboljša? Pa, nažalost, nadam se da hoće. Mi imamo neku našu mini ekipu od 8 do 10 ljudi koji s nama treniraju, igraju tekbol i tako dalje. Ali, nažalost, nema novih i jednostavno, malo i mi ubijamo volju za sportom, jer smo ja i Bogdan toliko dominantni, godinama osvojimo i tenis glavom, a i onda sve na konto ovoga, malo im to predstavlja problem, ali jednostavno sport mislim da će se razviti, pošto će 2023. biti na evropskim olimpijskim igrama. Da. Vas očekuje svetsko prvenstvo za nekoliko dana. Ja ću pokušati da serviram. Da li sme da se servira nogom? Sme. Jel može da odskoči? Ne, mora u visu da bude. Opa. Promašila sam teren, znači da ste vi osvojili poen. Toliko od nas za ovo jutro. Pokušat ću da savladam elemente ovog sporta, makar servis do kraja jutarnjeg programa. Miro, Tijana. Boga mi, Nevena, ne deluje ni malo lako, tako da samo ti lepo treniraju, imaš prave, iskusne igrače u sebe. Veliki pozdrav i za Nikolu i za Maju. I evo, ponosni smo na njih, još jednom su doneli veliku slavu i Novom Sadu, po ovom, za sada još uvek od nas nedovoljno poznatom sportu, ali što da ne, evo, možda je baš ova priča motivisala mlade novosađane da im se priključe i da dođu i da treniraju, stvarno je zanimljivo i hvala ti puno što si nam donela ovu lepu priču.